Radio Indeks vam predstavlja skrivenu slušalicu. Svakom gazdi kafane potreban je dobar orkestar, po mogućstvu orkestar koji ne ume samo da svira. Aha, vi ste pevač ili ste klavijaturista? Klavijaturista, dobro. Dobro je da niste pevač. Zašto meni stvari trebaju dvojica da mi prenose neke gajbe? Sad znam, možda smo bolji u narodnjacima, ali samo recite koliko platite, nema frke još. To se mene tiče dogovoreno, ali ne posle mi kukate, otpala vam leđa. Ne. Jel možete dođete neku probu? Kako da ne? Dobro, ništa, onda smo se dogovorili. Ajde, hoćete da dođete sutra oko 12 da uradimo probu. A gdje da se nađemo? Evo, pa nećemo se nađemo, dođete kod mene u lokal da vidite kolike su to gajbe. Možemo. Pa misliš, što da ne, šta, nemaš se bira, mislim, ista ti je zarada. Aj, kažem iskreno, ako isto zaradiš i kad nosiš gajbe, a tamo te celu noć maltretiraju da sviraš razne gluposti... Pa ne radim na takvim mestima. Na kakvim mestima? Gdje maltretiraju. Pa ovde nema niko te maltretira, bre. Ovde nosiš gajbe, a pevaš šta ti hoćeš. Pevaš i noć. Mislim, vrlo jednostavno. Jesi ti držao muziku ranije? Jesam, držao sam, A reci mi kako ti je radno vreme i to? Do pola 4, ajde kažem, pola 5, najkasnije, ali mislim ne ide muzika baš toliko. Imao sam jedan band do prošlog vikenda, ali su bili neozbiljni krajnje, pa sam raskrstio s njima. Šta, maltretirali te? Ma, su maltretirali, bre, nego šta god dođu, ovi ne znaju, bre. Ajde, ovo ne znaju. Gajbe da nosi ništa, nisu nosili? A gajbe su nosili, to je jedino što su bili u redu. Jedino što su im stradale potkolenice, svi gradska deca, ništa nisu navikli, znaš, da rade posle kukali. Eto ništa, prijatelju, ajde, pozdravljam te sutra oko... Kako ti se zove lokal, nisi mi to rekao? Šta kažeš? Kako ti se zove restoran? Kod Slaviše. Kod Slaviše? Tako je. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.